Selektor Nebojša Desnica odabrao je ekipu od 15 igrača koja u petak putuje na Evropsko prvenstvo u košicama na kojem će se nadmetati 24 reprezentacije. Selekcija Srbije je u grupi E gde su još aktuelni prvak Evrope Češka, zatim Francuska i Moldavija protiv koje naša ekipa startuje na prvenstvu u subotu 4. juna. Dan kasnije očekuje ih susret protiv Francuza, a svoju šansu za prolaz među 16 najboljih selekcija Srbije tražit će protiv Češke u ponedeljak 6. juna. Ovo je peto uzastopno evropsko prvenstvo na kome učestvuje naš tim koji se do sada jedino može pohvaliti petim mestom iz Kijeva 2018. kada su se direktno plasirali na svetsko prvenstvo u Pertu.